I onda je neko tu ispod napisao, evo da ne možeš u eteru reći hipokampelofentokamela. Ja govorim sad svojoj kolegici, ja bi baš evo tila ovo iskoristiti. Amo naći to težu riječ. Sad ovo i zadnji friški je bija. Mislim, jel, to su ti prosti koje sam ti rekla da smo preskakali, ali smo na kraju ipak rekli da ćemo ih iskoristiti. Stalno su nam pisali, a mislim, to su djeca, jel? Stenji u eteru, stenji u eteru. Ja govorim, ma našta, sad ćemo i novo odraditi, pa nekim bude. Ali smo napravile izazov, tipa kad dođemo do 150.000, to ćemo napraviti. I to je to. I to se dogodilo jučer i imali smo izazov ja i Petra Kapor. Kao, ma neću ja, ti ćeš, neću ja, ti ćeš, ajde vi glasajte koja će. I glasali su da mora Petra, meni je bilo ono... A ti ono, ajme, što Bogu hvala. Čak nisam niti prikrivala, rekla sam Bogu hvala da ne moram ja. Se rugala. Ali znaš kako smo to napravili? Imali smo neku priču o teretani i tako to. Tamo smo ja i Petra i krenile skupa u teretanu. I jel, kako... Uvijek radimo te neke priče šta ti je najgore. I govorim, Petra, meni je najgore kad dođu oni tipovi na bench, pa onda ono, znaš. Ali odradile smo izazov, hey, jel tako? Je, tako samo mislim. Treba... Hmm.